Zdravo drugari, ja sam Stanko Bostanko, a vi ste na kanalu Da nam deca zdrava budu. Ajdete sada sa mnom da vam pokažem šta moj drugar Andrija radi, kako uči i jača mišiće dok ide u toalet tokom časa. Ups, umalo da zaboravim, ako nas ne pratite, molim vas, kliknite ispod videa na dugme prati ili subscribe. Ajmo sad brzo, Andrija samo što nije izašao. Bravo Andrija. Drugari, jel da je Andrija bio super? Čekaj, stanite polako. Nemojte još da idete. Ostanite još minut, dva sa nama da kroz slike i stihove vidite kako se pravi poligon, čemu služi i šta ćete sve da naučite na stanicama. Idemo. Ravnotežu vežbam dok oblike učim. Nije bitno da li hodam, skačem ili čučim. Dok sabiram jačam noge, matematike ove ne bojim se stroge. Na strunjači rad sam gost, pravim sveću, kolut most. Premet strance stoj na glavi, gimnastičar ja sam pravi. S ovim nemam muke, delovi čoveka idu mi od ruke. Poligon je ekstra, nema mane, dok po njemu spretno skačem, ja učim organe. Kada do nas dođeš ti zastani, mi smo tvoji vareći organi. Stepenice pametnice za učenje služe, slova lako upamtit ćeš veseli moj druže. Pred kraj poligona još je preostalo da se družiš s hranom zdravom i opustiš malo. I na kraju za nagradu voćem se zasladite, s puno vitamina jako telo gradite. I za kraj još 3 odgovora. Ko je osmislio, gde se nalazi i ko je pomogao u crtanju? Poligon je osmislio profesor fizičkog vaspitanja Aleksandar Saša Miljković, napravljen je i snimljen u osnovnoj školi Olga Milutinović u Godačici, u crtanju i pisanju pomogli direktorka Snežana, Srđan, Marija, Violeta i Darko. Glavna zvezda naravno, Andrija Miletić. Ne zaboravite da nas pratite, da lajkujete ako vam se video svideo. Vidimo se uskoro. Ćao!